bio, takav i ostade. Srbin ima svoju krsnu slavu, krsnu slavu, svetitelja Savu, krsnu slavu, svetitelja Savu. Što da kažemo Novaku? Novak je izgubio ovoga puta, međutim, u našim srcima on će večito živeti, on nije izgubio kod nas. Hvala Bogu, doći će još, bit će Australija Opena, bit će drugih ovih Grand Slamova. Novak je naš, Novak je za uvek. Naš Novak je uvek pobednik, tako da on je mnogo učinio za sport, sami tenis, a mnogo za našu naciju, za naš srpski narod, za njegov ugled u svetu. On je jedna svestrana ličnost i trebamo biti uz njega i onda kada pobeđuje i onda kada ima naravno određene teže trenutke kao što je sada to bilo, ali Novak je pre svega čovek koji je, mislim, pokazao da nema boljeg u istoriji tenisa od njega. Kako ste vi poetski doživjeli Novakov gubitak? Ovako, iako je pretrpio krizu, čekamo te Nole u Parizu. Bravo, bravo. To smo očekivali da ćete nam tako odgovoriti. Da, kako ste vi lično doživjeli to? Pogubno, pogubno. Isto ko da nije ono što je igrao. Ja ne znam šta je bilo s njime. On je dosle igrao svaki meč dobro, ali ovi zadnji u polufinalu katastrofa. Imam jednu poruku za ove sa druge strane, ne Noletove, da im poručim da je Nole kao Srbija, neuništiv. Dosta ljudi, ali više kola, samo nema tenisera Nola, ali doći ako Bog da. Iako si izgubio Nole, tebe Srbi i još više vole. Novak Đoković koji je ponos svih nas, kao što znate, eto, izgubio, to je normalno, dešava se u sportu, dešava se u životu da čovjek jednostavno nema svoj dan, eto, izgubio je, ali vidi, možda pričamo što hoćemo, ali što kažu, vreme čini svoje, sve polako, ja verujem, čvrsto verujem da će on sada iz inata nekoga, eto, to je naš srpski taj inat, probati da osvoji bar još jedan ili dva Grand Slema u toku ove godine. To će 100% da se desi, tako da će jednostavno zatvoriti usta ovim nevjernim Tomama koji su sumnjali u njega, sve to. Jednostavno ove godine nije mu išlo, vidio si sam od početka ovog turnira, praktično nije odigrao nijedan dobar meč, znači pobeđivo je na iskustvo i na inteligenciju i na znanje. Eto, jednostavno, desilo se to, svaka čast Sineru, eto što kaže Englezi, good luck u finalu, ali ja lično navijam za Medvedeva. On je samo malkice pao i dao ovim da pobjede malo, ali Nole je legenda i ostaće legenda i bit će najbolji do kraja svijeta. Nole, sila nebeska, ne može mu niko ništa. Ima jedna dobra karikatura, moram da kažem, kaže, ne znam koje 2000 i neke godine, njegov sin Stefan igra u finalu sa Osim Đokovićem na Australijan Openu. Ja se smejao, rekao, moguće je sve. Nole. Idemo dalje, nije kraj. Ja mislim da je ovog puta nekako Novak, ja mislim da ga je pratila taj neki možda grip koji je zaradio još u Adelaidu i vrlo interesantno da je tako izgledao u ovom zadnjem okršaju sa ovim Sinerom. Ja sam gledala malo i videla sam da u stvari nema onu svežinu i života u sebi kao što Novak obično ima, inače da je to postojalo verovatno da bi ga gledali večeras i dizali zastave i pratili kao i uvek Novak i tako dalje. Ali eto, mislim... Ali bez obzira mi smo ponosni na njega. Ma kako da ne, pa slušajte, mislim kao i svi drugi ljudi, ne samo ovde u Australiji, nego tamo i kod nas. Kad Novak pobedi, to je neka nova slava, neko novo nadahnuće. Ljudi su veseli, pogotovo i stari i mladi. To je naš ponos, da. Pa šta reći za legendu najboljeg sportistu sveta svih vremena. Ja sam veoma srećan da tako mala Srbija da je rodila
jednog najlepšeg ambasadora i predstavnika svih Srba sveta. Kažemo, izgubio je Đole naš, ali on ne može da izgubi nikad. Đole je, svakom se desi da ima loš dan, a da ne ide sve kako treba i nikakva nije tragedija da izgubi. Kako je on to lepo objasnio i rekao i zahvalio se i rekao, pohvalio Sinera da je imao svoj dan i da je ga zaista nadigrao. U svakom slučaju, ja mislim i da Australija treba da bude ponosna na Đokovića, njegovih 10 Grand Slamova. Ja se nadam da će biti još Grand Slamova i da će Đoković još puno puta da nas obraduje i da nam donese radost i u kuću i kuće naše i u Srbiju. A nikakav nije tragičnost ili nešto da je izgubio. Verujte mi, on je naš i ja ga volim kako god, šta god da on odluči. Ima već je spremljeno novo, samo ću reći par riječi u prošloj toj epizodi, to je Nole naš zaslužio. Kaže, najbolji je ka sportista ispod sunca na planeti, to mu niko sportista nije mogao oduzeti. Džaba Messi, džaba Nadal, Federa, Stari, Lola, ta titula pripala je našeg asa srpskog Nola. Veseli se Đokoviću, neka tvoje ime blista na sportskim terenima, zasluga je tvoja čista. Sve priznanja dobio si od crkvenog do državnog, najpotej zvijezdu Petrovića, Đorđa Slavno. Sve on dobio, ali sad nas je, brate, malo naš bacio za jedan step, Devon što kažu Australci. Ali dobro je, popravit će se on u Parizu ako Bog da. To mu jedino još nedostaje. To zlato da goti. Sve su one zlatne titule, ali ta je ona najsjajnija. To će biti ako Bog da. Evo ako, iako je pretrpio krizu, čekamo te Nole u Parizu. Novak Đoković nije samo najveći u istoriji sporta po svojim dostignućima na sportskom polju. On je najveći i u teniskim krugovima, jer poštovanje koje je on zaradio svojim pristupom i nesebičnom pomoći mlađim igračima u razvoju njihovih karijera je ono sa čime mnogi drugi veliki igrači ne mogu da se pohvale.